prijatelji regiona Evrope i Srbije. Ja vam se zahvaljujem na vašim pitanjima. Nadam se da ste srećni što sam vam odgovorio. Uvijek sam spreman da vam dam odgovor. Uvijek sam spreman da vam rado pomognem koliko je to u moje moći. Imate me na blogu, imate me na internetu, na Instagramu, na Facebooku. Imate moj broj telefona, izvolite se javiti. Mi smo tu da se pomažemo, da se viđamo, da se račujemo. Sav rod i ženski narod, sve nacije. Dakle, kod mene nema ko je ko, već ima takav je ko. Ovim putem ja vam šaljem tople pozdrave i svima se srdečno zahvaljujem. Svako dobro, puno sreće i zdravlja. Živjeli od Nikolić Mana, šampiona Jugoslavije.